Ćao drugari! Ćao, dobro jutro! Dobro jutro! 15.8. Sada je, da, 15.88 i uputili smo se ka Subotici. Evo nas na autoputu, zapravo ne idemo u Suboticu, nego idemo u Budimpeštu. Zašto baš Budimpešta samo? Pa zašto? Zato što prosto nismo nikada bili, ja lično isto nikada nisam posjetio tako lep grad. I odlučili smo, eto, imali smo 2-3 dana slobodna. Tako je. A nismo od Dominikana nigde zapravo išli i ajde da se spremimo i da odemo malo da neke slike napravimo najzad, da snimamo neki novi vlog i to. Tako je. Pritom za Budimpeštu nije potreban PCR test, nije potrebna vakcina, ništa nije potrebno. Dogovorili smo se ove godine da putujemo svakog meseca, pa makar bilo to i po Srbiji. Dali smo zavet jedno drugom. Tako je. Da. New Year's resolutions. Da, da, nema više zezanja, znači ne možemo da sačekamo 2-3 mjeseca, postali smo zavisni, ali to je baš kao odluka, životna odluka za ovu godinu. Bar dok ne dođe. Svakog mjeseca da posjetimo neko mjesto, bilo bi dobro da to bude inostranstvo. Da. Mislim, ićemo ka tome, sad ako ne, možemo i neko mjesto po Srbiji, nije tako problem. Tako je, bili smo do pumpe da natočimo gorivo, Savo, obavezno kafa. Molim te, obavezno kafa. I sada smo spremni za put, sačekali smo, dobro, zapravo sve to zbog Save. Savu smo sačekali da uzme svoju prvu kafu, inače ne bi mogao da vozi. Da vozi, ne bi skrenuo, ne bi znao gdje da idem, koji put da uzmem. Da izaberem. Evo za 2 minuta stižemo na granični prelaz Horgoš 2. Pisala sam na Instagramu da idemo preko Horgoša i svi su mi pisali da to nije dobra ideja. Tako da smo odlučili da idemo preko nekog manjeg graničnog prelaza. Nadam se da neće biti gužve. Držite nam palčeve. I prešli smo granicu, sve je uspešno, u najboljem redu. Nije bilo gužve, bukvalno nikog nije bilo na granici pre nas. Tako da, evo, za... Čemu panika? Čemu panika? Znači, te panika bila u jednom momentu. Toliko smo se natovarili, to jest ja. Ponela sam isti kofer koji sam nosila kad smo bili u Dominikani. Ma ne, devojka je htjela 2 kofera velika putna da ponesem. Ej. Nismo čekali na granici, ali zato čekamo ovde. Bio je jedan udes, bio je strašan udes. Prevrnuo se kamion, kanal i bukvalno nije ništa ostalo od njega. Tako da, eto, sada smo se uputili ka našem hotelu. Imamo 22 minuta do odredišta i javljamo se. I ćao ljudi, evo stigli smo posle 5 sati putovanja, imali smo nažalost i neku nezgodu na putu, ali... Sa nama je sve okej, nažalost došlo je do saobraćajne nezgode na autoputu za Budimpeštu, pa smo tu malo sporije išli, ali stigli smo, parkirali smo se ispred hotela i evo sada ulazimo u naš hotel koji se zove Vision, nalazi se u delu Budimpešte koji se zove Pešta i bukvalno je sve ovde blizu, tako nam je bar rečeno. Tako, hotel se nalazi u centru grada, tako da ajde sada da vam pokažemo kako je. Jeste. Ulazimo u sam hotel, to jest lobby. Ovde sa naše leve strane se nalazi restoran gde nam se služi doručak i uveče je bar. Od 5 sati, tako je, pa do 1 ujutru je bar. Jako je sve moderno i vidi se da je neko ovo radio sa stilom. Jako je prijatno ovde i tiho i... Ono što je bila ideja po priči menadžera, jeste da imate utisak ovdje u lobiju kao da ste u dnevnom boravku. Ono što je Savi izuzetno bitno, naravno, što je njega oduševilo, jeste ovaj ovdje deo. Ovo je zapravo deo za bleju, gdje možete u bilo koje doba dana ili noći napraviti sebi ovdje kafu ili čaj. Posle ćemo da ocenimo kvalitet kafe, ali to me je onako, odmah mi je to zapalo za oko, da. I ovdje imamo wellness i spa. Ovdje se nalazi mali gym. Teretana, ali mi ćemo je zaobići, pošto smo došli... Počinjemo da treniramo od 15. Ovo je dakle taj wellness deo hotela. Neko me zove, nećemo se javiti sada. Imate saunu,
Da, ovo je finska sauna. Možete sesti, piti kafu, odmarati. To je tuš, tako je, i sve je sterilno, čisto, ono, prvi utisak kada smo ušli u hotel, stvarno, sve je tako na nivou, tako čisto, pedantno, kao i cela Budimpešta generalno, stvarno. Adriana se malo dovela u red, jel te, pošto idemo posle na ručak, idemo u Zoo kafe, a sada da vam pokažem kako izgleda soba. Izvolite. E, ulazimo u našu sobu. Ovo je kao mini dnevna soba. Da. Ovo je trpezarija ovde, ovde je kuhinja. Ovde se nalazi closet room, haos. Da, već smo napravili haos. Da. Garderobe uglavnom. Ovde se nalazi toalet. Dakle, toalet je odvojen od kupatila. Jeste, kupatilo je jako, jako lepo. Evo, da vam snimimo i to. Molim te, Savo, postoji jedna sitnica koju možda nećete primetiti, ali meni je to preslatko. Pogledajte kako ima kao njegova strana i kao njena strana. Znači, to mi je presadko. Znači, ovde ja perem zube. Da, ovde sam ne ja. Ne prilazim ovom delu. Kada i imamo ovaj divni, divni krevet i dnevni boravak. I sad izlazimo na balkon. Ono što je jako, jako dobro jeste to što imamo pogled na Dunav. Direktan pogled na Dunav. Pogled jako, jako lepo. Bravo! Bravo! E, pored svega imamo i ovu čokoladicu, a s obzirom da je sada pola četiri, da mi još uvek nismo jeli danas, mislim da će ove čokoladice da znače. Znači, sada ću je pojesti. Toliko odmah. Sam gladna, ja ne mogu da verujem da ti mene izgladnjuješ. Pa dobro, šta ti fali? Hajde da na dijeti malo da budemo i ti i ja. E, to bi bilo to. Ostali smo dužni da vam kažemo kakve su cene u ovom hotelu. Mi smo u sobi koja se zove Ambassador Suite, imamo pogled na Dunav, imamo doručak uključen, tako da je cena 308 evra za jednu noć, ali se generalno cene kreću od 100 pa do 400 evra. Jel smo spremni? Spremni smo, idemo na večeru, mislim, na doručak. Da, sada je 4.15. 4.15, još uvek nismo jeli. Još uvek nismo jeli, ja samo čekam moment kada ću da se onesvestim, ali okej, idemo da pitamo. Pa krenuli smo rano, pa dok smo stigli, dok smo onda slikali, snimili to ovaj hotel. To nije razlog da ne jedemo. Dobro, evo sad kad smo sve završili, sad možemo da idemo. Hoćemo sushi? Ajmo na sushi. Ajde. Došli smo da nešto pojedemo. Da doručkujemo. Da doručkujemo 5 sati. Iako je sada već pao mrak. Da. Pitali smo na recepciji gde možemo pojesti najbolji sushi, jer nam se jeo sushi, i preporuka je bila za ovaj restoran Japanika. Naručamo večeru. Da, ajte. Evo nas u restoranu. Sava je poručio supu, tom yum supu. Ja sam mislila da će to da stigne ovako. Ovo je, vidi, moj lab. Da, tom yum supa i tražio sam da bude izrazito ljuta. Čekaj da probam. Iako je tvoja, ja ću da probam. Trebalo i ja da ovo poručim uvek se ovo. Uvek poručim ono što bi ona zapravo htjela da jede. Odlično je. Biće dobra za mene. A posle nam dolazi suši. I posle idemo na chimney cake. Tako da mislim da je dovoljno za danas. Toliko smo bili gladni da vam nismo ni snimili kako je izgledao suši. Evo, možete vidjeti samo. Ali otišao je bukvalno za 2 minuta. Ovaj obrok je otprilike negde oko 50 eura. Što nije uopšte malo, ali okej. Imali smo jednu supu, Tomija, imali smo 2 puta suši od 8 komada. I jedan nigiri 4 komada.
I sve to je otprilike 50 eura. Ali i ovo je jedan od, onako, kako smo čuli, bolji restorana. Ali... restorana, baš restorana i poprično je pensi, tako da je to je prišlo. E, i ovo je ceh, dakle, ovo je nekih 47 eura. Ovako izgleda njihov novac. Mislim da sam potcenjala hladnoću. Ne, nego smo bili u toplom i sada smo izašli. A idemo da se malo zasladimo. Poznati mađarski chimney cake. Pa sam našao nešto na Google Maps. Idemo da vidimo kako je. Znači, da li možete da verujete da je ova osoba preko puta mene, ova... Da? Htela da mi idemo peške od našeg hotela do ovde. A šta ti fali, ajde? Dođe 3 km. Napred 3 km. Nadam se, dođeš 10 km. Ajde, ajde, nemoj da kukaš. I eno, naši kurtoši se peku. Uvijek mi je smešno kad tako kažu kurtoš. I čekamo jedno 5 minuta da se oni ispeku. Ja sam izabrala ovaj šećer i cimet, a Sava je uzeo... Naravno, sa orasima. Naravno, šećer i oras. Inače, cena je 1200... mađarskih forinti, tako je. Što mu dođe nekih... čekaj. Ja ne znam, postiću da... Čekaj. Ali 1200 i imamo ovi koji su punjeni... Da, ovo su amerikanizovani. Da, a ovo je tradicionalni. I ti amerikanizovani su 1600, tako? Tako je. Sava i ja smo izračunali, jedan chimney cake je 3,38 eura. Izvoli ga, pođeođe kamerovi. Hvala, da vidimo kako to izgleda. I evo kako izgleda. Savo, kako izgleda tvoj? I gdje god se pojavimo, sve ostavimo prazno. To je strašno. Nismo se baš probudili onoliko rano koliko smo mislili da ćemo se probuditi. Ali okej, okay, 15 do 8 je, evo, Sava je već izašao da popije kafu pre mene, zato što ja ujutro ne pijem kafu. Ja sada idem samo da doručkujem. Sinoć nam je bilo jako lepo u Zukafeu. Dakle, to vam je kafić, bukvalno gde odete ono da popijete piće, s tim da vam konobari donose životinje na svakih 10 minuta, da tako kažemo. I eto, ako budete želeli da odete tamo, samo da znate da je potrebna rezervacija dan ranije. I evo nas na doručku. Evo, snimit ću vam samo da vidite malo atmosferu ovde u njihovom restoranu. Bez ljudog ništa. I evo drugog dana u Budimpešti, mi smo odlučili da posetimo ribarsku tvrđavu. Ribarsku tvrđavu, možemo evo, tako reći. Evo kako se kaže na engleskom, molim te, pošto je on tako želeo da to kaže na engleskom, ajde imate. Fisherman's Bastion. Fisherman's Bastion. Dobro, da. Okej. Okay. Idemo tamo jer smo čuli da je to mesto sa najlepšim pogledom u na gradu. Na Budimpeštu, tako je. Međutim... možda je trebalo ipak da idemo tamo kada je zalazak sunca, ali dobro, nema veze. Nema veze, ajde. Nemamo mnogo ni vremena, a realno, s obzirom da je zimsko vreme, vrlo brzo će i doći taj zalazak sunca. Tako je. Sada idemo tamo i verovatno ćemo danas posetiti i parlament, a za sutra ćemo vidjeti. Ajmo. I stigli smo na ribarsku tvrđavu. Stigli smo i naš tronožac je stigao. Naravno. Verni prijatelj. Da, on će da nas slika kasnije. A poprilično je hladno i Adriana nije ponela naravno rukavice, tako da ćemo da se smrznemo. Okej, okay. Sad damo da bacimo pogled. Ima poprilično turista, nije ništa strašno, ali okej. Okay. Inače, ova tvrđava treba da ima 7 tornjeva. Koji označavaju 7 mađarskih planeta. Da, tako je i jedno je od, da kažemo, najboljih
turističkih atrakcija u Budimpešti. Pet, da kažemo. Da. I kažu da imaju najlepši pogled na ceo grad. A to je tamo, tako da sad ćemo da se približimo. I upravo se nalazimo na vrhu ribarske tvrđave. Evo, možete da vidite kako izgleda Budimpešta sa ove visine. Divan je pogled, zar ne? Iako je jako hladno i jako smo gladni, morali smo da dođemo i da snimimo nacionalni parlament. Ne možete pomeriti prste, jel' tako? Pogledajte kako je to velelepna građevina. E, nakon što smo se promrzli, sada smo svratili do jednog restorana, tu blizu našeg hotela. Bukvalno na minut jedan i da. Došli smo da pojedemo nešto. Naravno. Najpre sam se ja ugrejao ovim predobrim vinom, a onda Naravno, Adriana. Naravno, ja sam se pokajala što nisam to uzela, ali nema veze, kao i uvek. Kao i uvek. Poručili smo ovde jedan gulaš sup. Kako je? I odlično je. Odlično je. Samo možeš da probaš, vrelo je, ali... E, tamo dok ja popijem vino, dobro. Bogato, bogato. Da. Znači nešto po tradicionalnom receptu, pretpostavljam. Da, poslaćemo burgere. Poslaćemo burgere. Tradicionalno, je li tako? Tradicionalno. Okej. Okay. Mi smo kod toka... Nemam pojma, ali mislim da idemo u dobrom pravcu. Uglavnom. Idemo da kastarimo sada, Dunavom. Idemo na kastarenje. Da. I treba da dođemo do doka 7, tu nas čeka brod i idemo malo da krstarimo večeras sa Dunavom, pošto je to bila stvarno topla preporuka. Od ljudi... baš dosta ljudi, da, koji su bili ovde. Koji su bili i nismo smeli da propustimo to, tako da, ajde probat ćemo da snimimo sa lica mesta. Tako je, mi smo rezervisali to na recepciji, možda je to i skuplje. Tako je, možda je negde bilo jeftinije, ali okej, okay, nema to veze. To nam je bilo najlakše, najlakše, tako je. Na recepciji. Cena je bila 40 eura za nas dvoje, tako da je to verovatno 20 eura po osobi. Jest. Ne znam koliko traje. Ne znamo reći ništa, vam, ni da li imamo piće, ni da li imamo hranu. Hranu definitivno nemamo, hranu nemaš, ali sigurno. Piće ćemo još da vidimo. Vidim da se ljudi tamo neki ukucavaju, tako da... Da, ovo je broj 8, znači to je 7. Žurimo. I upravo smo se ukrcali na brod, za jedno 5 minuta treba da krenemo i pretpostavljam da ovde imamo ovaj uređaj koji će nam prevoditi sa mađarskog na engleski, tako da možemo da budemo upoznati sa sadržajem, a tu je i moja ženica Adriana koja jedva čeka da krene, a ono što je dobro jeste da je na brodu jako toplo, tako da će biti stvarno uživanje. Naša vožnja sada je završava i lepo, jako mi je bilo lepo. Prvo što je ovde tako prijatna temperatura, grad noću je predivan i eto saznali smo nešto novo o mađarskoj kulturi, o istoriji, tako da svaka preporuka za ovo, mislim da je cena u skladu sa onim što dobiješ. Gledaj, neću sada da kažem za sve da je bilo wow, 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 jeste bilo lepo. Ali ja sam možda imala neka očekivanja, neka ne znam kakva očekivanja. Bilo je lepo, ali eto kažem, možda sam ja nešto očekivala mnogo, mnogo više. Pa ne znam šta si ne znam šta sam da ćemo da očekivala. Letimo. Znači, ne, ne, u svakom slučaju, ukoliko dolazite ovde, eto moja preporuka da dođete i da treba videti. Krstarite Dunavom, da. Imate šta da naučite, definitivno. Posle krstarenja smo došli evo do centra ovde, da vidimo šta ovde ima. Da, možda kupimo nešto od garderobe. Jao, Mek. Kad se samo setim nekada davno, toliko si... Nekada davno. Da se ti sećaš. Sećam se, toliko se ložila na taj Mek. Mak. Kako god. Neki brend šminki. Da? U, ovdje imamo neke slatkiše. E, ajmo unutra. Ovo se čini veoma zanimljivim.
ljudi, pogledajte ovo. Vidim gde ćemo da potrošimo puno para. A nešto bismo mogli da kupimo Leni? Ne znam da li sme ona ovo da je. Što? A mala je. Mala je. Ali zato ti smeš. Našli smo na Googlu neko mesto gde se prodaje ovaj chili cake. Negde bukvalno u centru. I prešli smo gore i planine i doline da stignemo do njega. 3 kilometra smo prešli da bismo ga bacili. Ne, ne, ne. Prvo smo naišli na jedan šop gde čovek opušteno... Da, čovek priča na telefon, ljudi i ne planira. 3 minuta. Ne planira da stane. Stojimo i on kaže kao samo sačekaj. Da. Sava se razbesneo naravno i otišao. I onda smo otišli u ovaj drugi. I onda smo otišli u drugi, opet pešačili koliko. I stigli do njega. Ovo je, ljudi, znači, slušajte. Ovo je, gledaj, da razbiješ nekom glavu sa ovim. Ma, užas. Ono juče što smo jeli je bio top. Top, znači, tako je. Znači, vruć. Ovo je samo izvadila iz neke komore. Znači, ovo je toliko tvrdo katastrofa. Katastrofa. Tako, tako da ćemo sada ga zafrčojimo. Pazite gde uzimate. Da, definitivno. I Google nekad zna da pogreši. E pa, dragi ljudi, nalazimo se trenutno na Trgu heroja. Kao što vidite, ovo je na nekih 20 minuta od našeg hotela sa peštanske strane. Tako, tako je, tako je. Peštanske strane. Nema mnogo ljudi, što je super, možemo da bacimo koju priku. Ali neka grupa tamo ljudi da. Dolazi. Dobro. Uglavnom, ovo je centralni deo... Ovo je centralni toga. Deo. Ovo je jedan od obeležja Budimpešte i ovaj spomenik Milenijumu je u centralnom delu. Sad ne znam koliko možete da vidite. Oko njega se nalaze vođa 7 mađarskih plemena koji su zapravo i osnovali Mađarsku, a ovde okolo se nalaze statue nekih poznatih istorijskih ličnosti. Tako je. Nalazimo se u parku u Budimpešti pored Trga heroja. Ja sam odmah ovde prokomentarisao kako će on doći ovde na leto da pije kapućino, jel? Jeste, da uživam ovom zvuku ove fontane u ovom, u ovoj vodi i pretpostavljam da je leti još lepši ovaj park. Pozdrav, dragi ljudi. Ćao. Nalazimo se u dobro poznatom New York Cafe u Budimpešti. Dobili smo mnogo preporuka za ovaj kafić i prosto smo morali da dođemo. Iako se nalazimo u Budimpešti samo 2 dana, morali smo makar na sat vremena da posjetimo ovaj kafić. Savo, ajde ti nam reci nešto o istoriji samog kafića. Pa ništa posebno, osim to da ovaj kafić zapravo datira s kraja 19. veka i da je bilo poznato mesto za sve intelektualce, pesnike i pisce u Budimpešti toga doba, a odlikuje se vrlo elegantnim stilom, pompeznim, sa ne znam koliko možete da vidite. I ono što je jako bitno jeste to da bi trebalo, ako dolazite ovde, da napravite rezervaciju obavezno. Svoje mesto. Mi smo otišli dole na recepciju i zamolili smo da nam rezerviše sto, dobili smo super sto ovde odmah do pijaniste. Ne znam da li možete da nas čujete uopšte. Moramo da snimimo i taj detalj isto. Pijanista svira kako klasične stvari, tako i moderne, moderne pesme. Inače, kako se kreću cene ovde u ovom kafiću, poprilično su velike, što je bilo za očekivati, iskreno. Tako je. Eto, ova kafa, sad kaži nam, ovo je neki latte, posebni latte macchiato. Latte macchiato sa 24-karatnim zlatom. Navodno. Navodno, da. I cena jednog je 10,5 eura. Što je onako, kada pretvorimo to u dinare, kao platiti kafu... Pa 1200 dinara. 1200-300 dinara ima. Tako je. Jedan običan kapućino je, mislim, 8 eura, a ovaj je malo skuplji. Cene su prosto u skladu sa slavom i istorijom ovog kafića. Pa došlo je vreme da se polako, ali sigurno oprostamo od Budimpešte. Ali moramo da se oprostimo na tradicionalni način. Tako je. Zato smo došli, našli preko interneta najbolji kurtoš ili chili cake. Bolje reći chili cake. Da, u gradu.
I evo, došli smo ovde, platili. Zove se Edes... Bože, nemam pojma. Nemam. Pokazat ću vam posle. Da. Uglavnom, Sava je već pojao jedan. Ja sam već jedan smislio. Tako da sam ja naravno bila ljubomorna i htjela i ja, tako da evo čekamo. Da, a prvo rekla, ne, neću, nisam. Jela sam, ručila sam, neću više, ugojiću se. Naravno. Tako da čekamo sada red tamo. Vidite, ima ljudi. Mi smo broj 80 i dolazi nam Chili King sa badenima. Mora da je dobro. Da vidim. Ovo je ubedljivo definitivno najbolji. E, košta 1300. 1300, što mu dođe nekih 4 eura. Nekih 4 eura. Sad idemo za Beograd i usput ćemo da završimo sa kolačima. Kurtoš kolačima. A sutra dijeta, Savo? A sutra idemo da treniramo. Sutra su... Šta ćemo sutra da radimo? Sutra... A? Šta god, samo da treniramo. Dajte malo meni.